Evo, 31. oktobra održava se, to jest počinje Art Kvart Start 2020. godine u organizaciji Novog kulturnog naselja. Ko sve učestvuje u projektu, koga je podržao, koga sve pozivamo da se prijavi do 25. oktobra, pitamo ovoga jutra naše goste, oni su Sara Agić iz Novog kulturnog naselja i Marko Draško, vođe vajarsko-animatorske sekcije. Dobro jutro. Dobro jutro. I hvala vam što ste ovde. Evo kad vidimo tako mlada lica, vredna lica. Organizujete uvek neke zanimljive akcije, neke zanimljive manifestacije. Evo, ova manifestacija, možemo da kažemo, održava se već sedmi put, ovo je sedma godina. Jeste. Do 25. su prijave, pa koga pozivamo? Ako neko od ljudi koji nas sada gleda, od mladih ljudi koji nas sada gleda, nije možda učestvovao prošli put, prošle godine ili ovih proteklih sedam godina? Da, pa pozivamo sve mlade ljude između 15 i 20 godina koji su zainteresovani za umetnost i želi bi njome malo više da se bave. I da nešto nauče. I da naravno nešto nauče, ali i da se lepo druže i dobro provedu. Imamo ove godine 6 sekcije. To su filmska sekcija, dramska sekcija, produkcija, muzika, dizajn zvuka i vajarsko-animatorska radionica. Da li je tako bilo i prošle godine? Pa nije. Prošle godine su bile neke druge radionice i to je nešto što je vrlo značajno za ovaj projekat, jer što u stvari on jako živ i što mi svake godine pokušavamo nešto da promenimo, nešto novo da ubacimo i prosto da ponudimo što više sadržaja. Da li slušate te mlade ljude? Da li ih osluškujete? Da li otprilike znate šta bi ih najviše interesovalo? Pa naravno, to i jeste sam cilj, prosto da oni dobiju neku platformu na kojoj mogu da se izraze, da kažu šta ih interesuje i da istraže tu temu više kroz umetnost. Da, prošle godine se ovaj festival i kako se, manifestacija tako, kako vi to zovete? Pa, u suštini, Art Kvart Start je projekat. Projekat, evo, da. Prošle godine se ovaj projekat održavao na 6 lokacija, to jest u 6 dijelova grada. Kako će to ove godine funkcionisati? Pa i ove godine će biti vrlo slično, sa tim da, naravno, ove godine moramo da poštujemo sve mere koje su propisane zbog cijele pandemije. Biće malo drugačije, je li tako? Jeste, prosto ako bude potrebe, neke stvari će se održavati online, neki će uživo, vidjet ćemo još kako se situacija bude razvijala, ali mi smo jako optimistični da će to ipak moći da se izvede onako maksimalno kvalitetno i da svima bude jako lepo. Da, ono što je zanimljivo jeste vajarska animatorska sekcija. Šta to u stvari podrazumava i šta će mladi ljudi imati prilike da urade na toj sekciji? Pa da, ja sam jedan od predavača na toj sekciji. Vi ste vođa u stvari, moramo da kažem. Pa ne samo ja, već sarađujem sa kolegom Vladom Ilićem, on je vajar, a ja se bavim animacijom. Tako da će ova radionica biti podeljena na dva predavača i na dve grane kao što su vajanje i animacija, kao što samo ime i kaže, gde će Vlada sa polaznicima raditi na vajanju skulptura, a potom ću ja da preuzmem i zajedno sa njima, sa tim skulpturama koje oni naprave, napraviti jedan kratak stop motion film. Šta ćete vajati sve? Još nismo dogovorili, to ćemo da pustimo polaznicima da odluče. Aha, oni će da odluče. Oni su samim tim na ovom kratkom filmu, pošto on je izdvojen od ostalih radionica, on će da bude poseban i onda će klinci moći da ideju daju svoju i da budu i scenaristi i reditelji samog filma, ne samo animatori i vajeri. Da, koliko su danas mladi ljudi zainteresovani da učestvuju u ovakvim načinima, da kažem, promovisanja umetnosti, ali tako da se izrazi? Pa, iz našeg iskustva su jako zainteresovani, što možda nije očekivano, ali jako puno ljudi mladih u stvari žele da se bave umetnošću, samo što je problem što je to trenutno onako rizična profesija, jel? I nekako naš cilj je da ih ohrabrimo da se time bave ako je to njihov poziv. U stvari, naša ideja je da oni pronađu svoj poziv tu i kroz ovih nekoliko godina ranije smo videli da to dosta dobro radi i puno naših polaznika se posle Art Kvart Starta opredelilo za neke umetničke škole ili akademije umetnosti, što je nama jako značajno. Da, ljubav je negde najvažnija i taj neki najvažniji pokretač, tako da kažem, pogotovo kada je umetnost u pitanju. I mnogi ljudi se, kao što si rekla, pribojavaju otprilike da negde krenu tim putem, samim tim
zbog toga što obično roditelji savjetuju, to ti se ne isplati. Jeste čuli te priče sad kad ste radili te projekte? Šta kažu? Šta kažu mladi ljudi? Šta im roditelji savjetuju? Da to ne bude umjetnost? Pa da, mislim da smo se svi susreli sa tim u nekom momentu, ali mislim da je i baš njihova radionica pokazatelj da je to moguće i da je moguće i primijeniti umjetnost kojom se baviš i snaći se i prosto moraš da voliš ono što radiš, tako da... Da. Do 25. su prijave, to smo rekli, kako i na koji način da se prijave svi oni koji bi želeli da učestvuju. To je besplatno, je li tako? Jeste, ceo program je besplatan, radionice se održavaju vikendom, to je isto važno napomenuti, i moguće prijaviti se putem maila artquartstart@gmail.com ili nam se mogu javiti na društvenim mrežama na kojima mogu pronaći i sve potrebne informacije o projektu, društvene mreže su Novo kulturno naselje, Instagram i Facebook. Vi se bavite dugo vajanjem? Ne, ja se ne bavim vajanjem uopšte. Ne, vi se bavite animacijom, da. Vaš kolega Nikola, tako njega, ne Vlada. Vlada je kolega. Sve mi se povrkala. Vlada se bavi vajanjem. Vajanjem, da, ja se bavim animacijom. Vladu niste dolazi. Nismo. Ja se bavim animacijom, pa već profesionalno preko 3 godine u gamingu radim, bavim se 3D animacijom, malo drugačijim vidom, ali postoji toliko grana animacije i to je što želimo da ohrabrimo klince da imaju toliku slobodu u umetnosti da se izraze kao umetnici i toliko ima grana i mogu da izaberu svoj put. Da, ne mora biti samo slikarstvo ili vajanje. Da, tako da ovaj vid stop motion animacije, to baš nikad nismo radili i pokazivali klincima, tako da nadam se da će se neko pronaći u ovom. Da, bit će zanimljivo. U svakom slučaju da pogledamo, znači to je filmska produkcija, dramska sekcija, sekcija dizajna zvuka, zatim muzička sekcija i vajarsko-animatorska sekcija. Za čega će biti najviše interesovanje, šta mislite? Pa iz iskustva najviše interesovanja obično bude za dramsku, odnosno glumačku sekciju, ali se sve to nekako lepo na kraju rasporedi. Na svakoj radionici bude polaznika i sve grupe se jako lepo formiraju i nekako ti polaznici nauče da rade kao tim, da svi rade zajedno na stvaranju. Koliko traje sve to? Pa oko 3 mjeseca u suštini. Prvo je naravno... To je zaista dug period. Jest, da. Ali nekako brzo prođe kad je zanimljivo i kad su to samo vikendi. Da, ko su predavači? Ko će biti ove godine? Pa predavači su, neki su i od prethodnih godina, neki su novi. Uglavnom su to sve mladi ljudi koji su i sami tek počeli profesionalno da se bave umetnošću. Trudimo se da i njima pružimo platformu i da prosto i oni nakon završenih fakulteta, akademija ili prosto na početku svoje karijere dobiju priliku i da rade sa decom i da i sami napreduju u svom poslu. Da, koliko im znači, evo, koliko sad vama znači nekako da učite mlade ljude, nekako da im pokažete da je taj put ispravan put kojim oni žele da idu? Pa evo, meni iskreno baš dosta znači jer želim da se pokažem i kao predavač i želim i da podelim to znanje koje sam naučio jer ovdje u industriji baš sam imao prijatno iskustvo gde od koga god sam tražio pomoć, svi su mi izašli u susret i ja nekako imam tu odgovornost da vratim to na sljedeće neke generacije i da treba svi da se pomažemo i svi zajedno da učimo. Da, to je zanimljiv projekat. Moramo da kažemo koga je podržao. Da, podržala ga je Uprava za omladinu i sport, Kancelarija za mlade Novi Sad i također mnogi drugi partneri su na projektu. I ono što je značajno također naglasiti je da je ovaj projekat kroz godine pokazao, što smo već rekli, jako veliko interesovanje i prosto je prepoznat sa mnogo različitih strana, čak i na evropskom nivou je dobijao nagrade, tako da je to pokazalo nam se da je nešto što je stvarno značajno raditi. Da, znači od 31. oktobra naredna 3 mjeseca svi polaznici će imati prilike da nešto nauče, naravno iz onih sfera koji zanimaju i šta su odabrali u tom momentu. Koliko ljudi ćete primiti ovoga puta? Zbog ovih sad novih okolnosti i novih mera, koliko će ljudi biti u grupama? Pa, naš plan od uvek, u stvari od kako je krenuo projekat, je da to budu neke manje ili srednje grupe do nekih 10 polaznika, pošto smo primetili da je to nekako i najoptimalniji način za rad, ako nam bude omogućeno da i ove godine radimo tako,
Tako će i biti, tako da... Pridržavaju se svih mera, naravno. Eto, za one polaznike koji žele da učestvuju, da će sve biti bezbedno, jer tako da vidjet ćemo šta će se dešavati u narodnom periodu. Nadam se da će se održati ono što ste planirali, da će svi oni koji žele da se prijave moći to da urade do 25. oktobra. I naravno, vi možete da dođete kod nas da nam pričate kakva su iskustva, da možda dovedete nekog od te dece ili mladih ljudi, ajde kažem dece od 15 do 20 godina, to negde jesu deca, možemo da kažemo, ali i nisu. Prelaze. Tako da možemo da pričamo i sa njima, da vidimo kako sve to funkcioniše, a možemo da doćemo kod vas i na neke časove da možda se i uživo uključimo, da pokažemo mladim ljudima kako sve to funkcioniše i šta su sve naučili. Naravno, hvala. Eto, to je jedna ideja, pa možemo da je realizujemo u nekom narednom periodu kao projekat neki. Šalimo se. Hvala puno što ste bili naši gosti. Mi volimo da ugošćavamo mlade i uspešne ljude koji žele da rade, koji žele da prenose znanje drugim ljudima, što je negde i veoma važno. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala vam.